Sigurno treba pomenuti i Nišan. To sad dosta deluje kontroverzno, veliko interesovanje građana, kako, zašto, zbog čega, zašto se narušava Kej. Dakle, građani su potpuno u pravu kada reaguju negativno na to zašto se urušava Kej. Dakle, to je pitanje koje se postavlja i ja mislim da je redovno na dnevnom redu, ali... Da li se zapravo narušava Kej? Trenutno da, ali konačno rješenje ne. Kao kad pravite kuću ili neki objekat, sigurno da ćete okolinu da urušite na neki način i da je napravite da nije upotrebljiva. Ali ćete nakon godinu ili dve, govorimo o nekim objektima, i kad bude završeni ovi bočni potporni zidovi od strane Srbija voda, onda će biti vraćen u prethodno stanje kakav je i bio. Dakle, dok traju ovi radovi, bit će tako kako jeste, a nakon toga se vraća sve u normalu, a i mi naravno nastavljamo sa drugim radovima. Osim toga, ono što jeste dodatno bitno je 95 godina od početka radova na Keju, kada je to bio odbrambeni beden, od početna ideja odbrambeni beden, kao što je sada Rogoz odbrambeni beden, a može da preraste u Kej. Tako je, ostao odbrambeni beden, ali i šetalište. Ostao je i dalje odbrambeni beden, ali prelepo šetalište. Ali je prelepo šetalište i da kažem najlepše u Srbiji i okolini. A jako je bitno sada da smo postavili jedan bilbord sa Kejom kako izgledao pre 95 godina i nakon toga i kako izgleda danas, tako da zainteresovani građani koji šetaju Kejom tamo pored mosta na drugom ringu mogu da vide taj bilbord i putem onih fotografija koje su istaknute mogu da evociraju uspomene na minule dane. Ovom prilikom želim da istaknem i to, ne znam da li vam je taj podatak poznat, da je ovo jedinstven Kej po tome što ima drvored, dvoredni drvored lipa na bedemu, što je jako neobično. To kažem da se proučava na fakultetu hortikulture kao nešto što je jedinstveno u Evropi, a eto kod nas je u Pirotu. Ne znam, evo sad sam ja saznao informaciju koju nisam znao, ali mi je jako drago što pored odbrambene namene, turističko-sportske takođe namene, eto imaju onu naučno-istraživačku dimenziju koja nam je jako, jako bitna nadalje. Dakle, sve obuhvatno gledano, to je nekako multifunkcionalna teritorija centra grada Pirota, ono što ide kod samo srce grada Pirota, da nešto bude multifunkcionalno u pozitivnom smislu te reči.